Dobro veče, dobro veče. Ovde neki kolači, neke bajadere, neki čupavci, pite, neki kolač, šta je ovo, ruski, dobar. Pa kako, je li slatko, je li Slatko. slatko, Da, kako? slatko. Prija, ovo je neki božićni kolači, šta je Božić ovo? kolač, sad se kolapše. Ruski kolač predivan. Badere. Čupavci. Super, super, super. Pita s duvakom, pita s jabukom. Pa dobro, dobro, znači Koje je to apetit, slano? sve Apetit, super. sve super, nešto se lapše. Pa ne vidim nešto jedeš, slabo jedeš, znači Kako nešto mi slabo jedem? slabo. Ne vidim bre da se to ovde Trebamo da je... mažnjava bre. Da se to mažnjava, a da je slatko. Kako je, je li ukusno, je li? Lepo. Baš lepo, lepo. Ko je, sačkaj, ko je bio domaćin, domaćica ovde, je li ovo, mislite, vi mesili ovo ili kako, mislim, ako sve deluje lepo, fino, dobro, ja bih rekao da je ovo izuzetno, izuzetno. Znači, bajadere. Si probala bajadere? Šta sad jedeš? Krenem pitu. Od koga ta pita? Ko je pravio tu pitu? Ne može Katarina pravila. A sad čekaj, to Kaća, sestra, jel? Sestra. A, pa super, super, baš lepo. Znači, to je sa dulekom, jel? Sad uvijek moja omiljena. E, super, i ja volim to sa dulekom. Tu ima nešto i drugo, ili da orasi dulek, šta je to? A ba, derava ceca pravila. Aha, Ma druga ceca. e, pa super, baš lepo. Znači, podelile se jedna pita, jedna bajadera i to bude kako? Pa bude, dobro. Ovo je prava Marija Aha. Dejanova sestra. E pa lepo, vidiš, vidiš. I čak ovi ovde omiljeni moji čupavci. Mada to voli i I moje Magdalena. omeni čupavice. Pa sačekaj, sad svi vole ove čupavce. Ja obožavam čupavice. A, dobro, dobro. Super, pa dobro. A ruski kolač je predivan. E, to je onaj stari, stari, dobri, dobri kolač. Ja mislim da to idu orasi. Orasi neki fil voćni, tako nešto. Gore čokolada. Čokolada, kajsija. Ma to je ono, dobro, dobro, staro, a dobro. Ništa bez dobrih starih kolača. Pa ništa, eto, super. Ovaj, da se odjavim, da se zahvalim pratiocima. Inače, šta da kažem, slonče se sladi. Slonče tu Nisam izuzetno, jedan. izuzetno. Izuzetno, da vidimo sad, ocena tvoja, oho, Ila, da je baš, da je baš ono kvalitet, da je ukusno. No, nema ništa bez domaćeg Pa kolača. jest, to je to, to je to. Ja mislim da se i ljudi koji gledaju ovo slažu sa tim, da su domaći, domaći. Izuzetno dobro. Da. Domaći, domaći kolači, ipak domaći. Ok, lepo. Pa ništa. Srećni praznici, Božić. I pozdrav, pozdrav za sve moje pratioce, za one Kojih nema. koji prate, koji Srećan će da Božić. zaprate, koji će da lajkuju, svima hvala. Srećan Božić. Hvala, hvala. Vidimo se. Pozdrav. Pozdrav.